Kakva je uloga dece pešaka u saobraćaju, kako treba da se ponašaju deca biciklisti, koje su opasnosti upotrebe mobilnog telefona kod dece pešaka i u toku vožnje, samo su neke od vežbi koje su demonstrirali učenici 8. razreda osnovne škole Simeona Ranicki u Staroj Pazovi za đake nižih razreda u saradnji sa policijskim službenicima. Hvala Bogu, nije bilo nikakvog incidenta do sada u našoj školi i okolini naše škole. Trudimo se da preventivno reagujemo kako na bezbednosti dece u školi, tako i na bezbednosti dece u saobraćaju, tako da verujemo da će ove preventivne aktivnosti imati veći uticaj i da ćemo pomoći učenicima da sve dileme i nejasnoće koje imaju, a vezano za njihovu bezbednost, reše u direktnoj saradnji sa policijskim službenicima. Učenicima škole demonstrirane su navedene situacije s akcentom i na opasnosti koje vrebaju prilikom igre na površini pored kolovoza, a zaključak ove poligonske nastave je da deca znaju pravila, ali ih slabo primenjuju. Naš cilj je da podignemo bezbednosnu kulturu dece, da od najranijeg uzrasta ova deca upoznaju se sa poslovima policije, da upoznaju se sa bezbednosti saobraćaja, da poštuju saobraćajne propise, da znaju kako da se ponašaju u saobraćaju. Poligonska nastava iz oblasti bezbednosti saobraćaja održala se u organizaciji pomenute škole i policijske stanice u Staroj Pazovi, u kojoj ističu da će ove aktivnosti biti organizovane i u ostalim školama na teritoriji opštine.